Meni je bilo veliko zadovoljstvo danas da igram, pre svega sa ljudima na koje se ponosimo, na ljudima koji su tu kada je najpotrebnije i da ono što istaknem uvek, a to je i danas, da uz vojsku, crkvu, Crvena zvezda pokazala još jednom da je uz rame najvećim srpskim vrednostima. U pobedi od 5:0 postigli ste dva gola, jedan je bio zaista izuzetno lep, onaj prvi, i dosta još lepih poteza kao nekada. Rezultat je danas bio najmanje bitan. Bitno je da se vrednosti u jednom društvu prepoznaju, a ovo su prave prilike da se to vidi. Zašto je vaša ekipa bila oslabljena bez Prosinečkog, Vasilijevića, Adžića? Pa moram da priznam da smo imali malo rovitu ekipu, nekoliko igrača sa povredama koje im nisu dozvolile da izađu na teren, i nekoliko, među kojima sam i ja, imamo problema sa zadnjom ložom, možda se to osetilo u drugom poluvremenu, koji smo danas se napeli da ipak, meni je bila velika čast da sa ovim momcima danas budem zajedno na terenu. Hvala puno, da čujemo i